Zvezdan Slavnić pričao je sa svojom devojkom Anđelom Đuričić u rehabilitaciji. Tom prilikom su se njih dvoje pokačili zbog Anđelinih reči. Zvezdan je prebacio Anđeli da misli samo na jednu stvar, kao i da će se sve vidjeti u četvrtak kada budu pušteni klipovi za drugara. Ona se postidala zbog njegovih reči i postupaka i molila ga da prestane. Vidi, nabio mi, rekla je Anđela Zvezdanu koji se igrao sa njenim kačketom. Jel može nešto da ne bude seksualne konotacije? Pitao je Zvezdan. Sram te bilo. Ta reč znači da si mi nabio kačket, uzeo i nabio mi u facu, rekla iznervirano Anđela. Šta si radila sinoć, mene sramila, rekao je Slavnić. Ne znam na što misliš, odgovorila je začuđeno Anđela. Ništa, vidjet ćeš u četvrtak, oni samo skupljaju materijal. Najbolje od Anđele i Zvezdana, rekao je za drugar kroz osmeh. Ajde čuti, što si takav, odgovorila je Anđela koja je oborila glavu od sramote i molila ga da prestane.